Nećete uhapsiti. Ne, tebe ćemo jebati. Tebe ćemo tek ti jebati, ne znaš. znaš, bre, veruj mi da ne znaš. Šta si ti rekli? Ja sam za vas. Unčacion do života. Za vas. Za sve vas. Hoćete sad ovdje svi zajedno sa unčacion do života za vas. Uši bre kurac bre, ti čacino, pičkatino jedna smrđiva. Da te ne bi ugrđao bre, čuo bre? Okej. Pičkatino jedna smrđiva bre. Kako se zoveš? Goran Beljić. Gdje živiš? Vitaloška 44. Šta vi studirate? Ja sam upisao Singidunu, A kad ste ga upisali? sportski menadžer 2022. Dobro, i možete vam tu indeks da vidimo da li ste stvarno student? Da. A koliko imate godina, recite mi? 22 godine. 22, u što vam je letno indeks? Nije ono kao što vidite. Šta kažete? Pa boga mi, Al čekaj, ocene- stani, pa al nema ocene ni jedne. Ne Pa sam daj. da pokazujem. Pa zašto ih nema? Daj da vidimo. Dobro, a zašto bi ja pokazivao ocene? Pa zašto ne bi, valjda vi kao dobar student treba da se ponosite sa vašim ocenama.